Možda nemam neki glas, možda negde zaškripi neka žica, ali ja bih volela da vam... Dragi gledaoci, sa nama je jedna mlada žena. Ona očigledno nešto pokušava. Šta pokušavam, hoću da se ubijem. To svi kažu. 2 puta ću da se ubijem. Nek bude da kuće časti. Ja kad dajem sve. Odnos između muškarca i žene je jako komplikovan, ja da vam kažem, ozbiljno. Evo, pre neki dan mi kaže moja komšinica, kaže, Stojanka, ovaj moj čovek posle popodne kad dođe kući ne priča ništa sa mnom. I ja se setim, rekao, čitala sam ja jedan članak gde piše da muškarci u toku dana imaju samo 4000 fonda reči, a mi žene imamo duplo, 8000, zato što nama više radi ova desna hemisfera. A moj isto tako bivši muž, on dođe i posle 3 sata, on ne priča ništa, on samo kunja, pada mu glava. Jedino nekad, kad je onako dobre volje, ostavi 3 reči, to je za noćni ugođaj, da me pita gde je daljinski. Ali šta ćeš, nismo se slagali ni kad smo vodili ljubav. On je stalno teo neke poze, čitao onu Kama Sutru, kaže, Stojanka, sram da te bude, ima 64 poze, a ti znaš samo 3 i kad se napneš znaš 4. Rekao, slušaj, nemoj da lupetaš kad ima 69. A u ostalom, baš me briga da ih znam i tih 69, to je samo jedno te isto. Oni samo, čoveče, menjaju frizure, razumeš? Pa me onda napado kako sam ja ljubomorna. Pa naravno sam ljubomorna kad sam mu svaki dan nalazila na kaputima po crnu dlaku, plavu dlaku, smeđu dlaku. I jednom, kad je došao, kad nisam našla ni jednu dlaku, ja sam znala da me vara sa nekom ćelavom, uzela svoju milicu i otišla od njega, tražila razvod braka. Žene, čuvajte vaše muškarce, gledajte da vas ne varaju, jer muškarac čim baci oko na drugu ženu, to znači da njemu to oko ni ne treba, razumete? Hajde, ne mogu više da vas učim, moram da idem da tražim posao, jer vidite da samo pričam nešto.